Tim za implementaciju projekta participativno budžetiranje izabrao je 4 predloga koji su ušli u najuži izbor za finansiranje iz budžeta za 2023. Zainteresovanost građana da učestvuju u kreiranju budžeta kroz ovaj projekat je sve veći iz godine u godinu, rekla je za televiziju Pirot Ivana Malinović, načelnica Odeljenja za privredu i finansije. Mi smo došli do te faze kada smo prikupili predloge projekata građana i izabrali smo 4 predloga od ukupno 22 predloga koji su nam pristigli. Oko stotina građana je glasalo, znači imamo više građana za jedan predlog. Organizacija naučnog šoa pred decom izvode se eksperimenti iz oblasti prirodnih nauka, jedan veoma zanimljiv predlog. Uređenje dvorišta i prostora oko zgrade 4 i 6 u Jevrejskoj ulici, uređenje trotoara u ulici Kraljevića Marka i 4. predlog je postavljanje uličnih svetiljki i postavljanje trotoara u ulici Kapetana Karanovića. Gradska uprava Pirot poziva sve zainteresovane građane da učestvuju u anketi koja je otvorena do 21. oktobra, naglasila je Malinovićeva i dodala da je za ove namene iz budžeta predviđeno više novca nego na prethodnom konkursu. Građani mogu direktno u uslužnom centru na ovakvom jednom anketnom listiću da zaokruže svoj favorit predloga i ubace u kutiju predviđeno je za to u uslužnom centru, znači, a mogu i putem online ankete koja se nalazi na našem sajtu grada u delu za participativno budžetiranje. Istakla bi još da je za ove namene u narednom budžetu za 2023. bilo predviđeno 1 000 000 dinara, da smo mi nacrtom sada odluke o budžetu za 2023. predvideli i dodatnih 500 000 dinara, tako da imamo 1,5 000 za ove predloge. Možda će pobediti jedan predlog koji će biti u okviru ovih sredstava. Ukoliko bude bilo, moći ćemo još jedan predlog da, kažem, da podstaknemo da se realizuje u narednoj godini. Za svaki predlog projekta koji je učestvovao u prvoj fazi konkursa, dato je precizno obrazloženje. Malinovićeva kaže da se mnogi od predloga koji se odnose na postavljanje trotoara, osvetljenje ili uređenje ulica već realizuju kroz planove i programe javnih preduzeća.